Uz prepoznatljiv pozdrav na smešite se molim i poziv Čačak vas čeka, vlasnik turističke agencije Čvorak Slobodan Čvorović pozdravi je goste iz Beograda, novinare, turističke radnike i prijatelje na prostoru gradske plaže gde je organizovan doček čačanskog leta. Ovaj svojevrsni projekat koji je osmislio Čvorović realizovan je uz finansijsku podršku iz budžeta grada. Napisao se jedan program kako bi to lepo bilo da novinare, turističke radnike, vodiče iz Beograda dovedemo ovde da zajednički i sa Čačanima naravno dočekamo čačansko leto, ovo 2022. Ali da najavimo sledeću godinu, 2023. godinu prestonice kulture. Iskreno, više sam nego zadovoljan šta smo juče i evo šta smo danas i šta ćemo još do kraja dana uraditi, pokazati ovim gostima. Učesnici ovog jedinstvenog načina upoznavanja turističkih potencijala kao i kulturno-istorijskih znamenitosti grada na Moravi obišli su ustanove kulture, muzičku školu, upoznali se sa gastronomskom ponudom i ovčarsko-kavarskom klisurom. Čačak kao Čačak zaista ima jednu perspektivu da ja prosto volim da dođem, volim da ponovim ono što znam, volim da obiđem ove divne spomenike, ove divne parkove, ovu lepu reku. Poseban mi je doživlje bio kada je jedna od Čačanki čitala pesmu, moju omiljenu pesmu Možda spava Vladislava Petkovića Disa. Završila sam književnost, Čačak je dao značajne pisce i profesore književnosti, ali i umetnike. Ja volim Čačak, volim da dođem u Čačak. Osjećam se lepo. Ovo što je gospodin Čvorović napravio je nešto što je interesantno, što treba podržati u svakom slučaju. Pa čak i Čačari na blic mogu da promene, da vide nešto novo, da nauče nešto novo. Koliko god da njima možda smeta i kaže, ali mnogo toga gospodin Čvorović je u pravu i na jedan novi, šarmantan, duhovit način turistima pokazuje Čačak. Ono što me takođe posebno raduje, da snimajući ovu emisiju širom Srbije, da recimo u Gornjem Milanovcu možete da sredom nađete da se održava opera, a recimo u ponedeljkom u Čačku da imate fantastičan koncert klasične muzike u Domu kulture. Takođe, Naučno-tehnološki park je ostavio jedan ovako poseban utisak, kao i ova muzička škola koju smo posetili. Posebna pažnja na zanimljiv način posvećena je prženicama, koje su bile kreativni i radni moto projekta. Ali htjeli smo da ovo kao sunce prženice, budu naš moto ovog druženja ovde danas na Moravi, ne samo mojim gostima, nego svi danas koji dođu ovde, dok ne pojedemo sve prženice. Projekat Doček čačanskog leta, Čačak vas čeka, predstavlja jednu od najava proleća 2023. kada će Čačak biti prva prestonica kulture Srbije. Ne smešite se, molim, Čačak nas čeka, ali sačeka nas i Morava. Pustit ćemo Moravu da ide, a mi ćemo da zagrizemo sve ove naše probleme, ali ovo sunce koje nas čeka, čeka nas evo i danas ovde na brani na Moravi. Želeo bih da nas prati cele godine, da nas svane to lepše sutra.